Pogledajte vi ovu boju. Ovo je za mene, za kuću, za slavu. Godišnje na celoj farmi proizvedemo oko 20.000 do 25.000 prasića. Ovo je ono što svaki čovek u Srbiji želi da vidi, bar moje mišljenje. Dobar dan, poštovani narode. Danas ćete imati prilike da vidite kako izgleda jedna velika farma u Srbiji na kojoj proizvodimo prasiće, gde imamo u stvari zaokruženi ceo krug od njive do trpeze. Vidjet ćete proizvodnju našu, vidjet ćete naš tov i vidjet ćete našu preradu mesa. Možemo poći. Na ovoj farmi ovde trenutno proizvodimo oko 20.000 prasića koji posle prerastu u tovljenike na godišnjem nivou. Trudimo se da higijena i sva pravila moguća koja možemo ispoštovati, da to sve bude što se kaže kako Bog zapoveda. Idemo sada, trenutno je utovar prasića koji prebacujemo na tovnu farmu, pa možete vidjeti kako to izgleda iz prve ruke. Ljudi tovare, kamion prebacuje na farmu i idemo dalje. Trenutno vršimo prebačaj prasića na tovnu farmu. U kamion možemo staviti otprilike oko 300 komada da im bude komotno. Ajde! Stefane, znači sa ove farme prasići idu dalje? Na tovnu farmu. Tamo se tove i to je to. Ovdje nam se nalaze mali prasići koji su odvojeni od krmača ili od majka, tako da oni ovdje čekaju na dalji tov. I Stefane, koliko imaš ovdje ovakvih malih prasića u ovom delu? Pa otprilike, ne znam sad baš u ovom delu koliko ima tačno, ali otprilike godišnje na celoj farmi proizvedemo oko 20.000 do 25.000 prasića. Šta nam je to tu? Evo na ovom papiru to je neki mali podsjetnik za nas koji mora da bude iznad svakog boksa. Ovdje piše za lučenje, 20.11. su znači odvojeni od majke, 337 komada, težina im je bila 7,5 kg i isporuka za dalji tov se očekuje 14.1. kada će oni otprilike imati od 25 do 28 kg. I u stvari to kada budu imali 25 do 28 kg, onda idu u onaj kamion koji smo vidjeli. Tako je, idu dalje na našu drugu farmu koja je tovna farma. Reci mi, ovakav posao sam po sebi, kada imaš cijelu zaokruženu proizvodnju, dobro, koliko je težak, koliko zahteva, da kažem, ono tvog vremena i... Pa jako je težak, ovaj posao zahteva 24 sata radno vreme. Hvala Bogu da imamo dobru ekipu ljudi, stručnu ekipu ljudi koji radimo svi zajedno. Ovdje smo kao neka, otprilike da kažem, kao neki lanac sa puno karika i svi mora da radimo pun gaz da bi ovo funkcionisalo. Ako jedan zastane, krećemo da se gubimo, tako da nema prostora za vatanje krivina ili za neke greške. Posao je podžrtvovanje 24 sata i teško je, mislim, ne mogu da kažem da nije teško. Koliko dugo se baviš ovim poslom? Kad si ti krenuo i da kažemo uzeo prva grla? Pre 6 godina, tačno smo krenuli, to jest u avgustu će sada biti 6. godina, krenuli smo prvo sa tovnom farmom, malo na drugačiju stranu, nismo ni razmišljali o proizvodnji, krenuli smo sa tovnom farmom, posle nekog vremena smo videli da imamo onda probleme gde da nabavimo prase, nismo mogli tako lako da dođemo do praseta, onda se javila ideja da napravimo svoju proizvodnju, gde ćemo mi u stvari da proizvodimo prase i gde ćemo da ga tovimo i godinu i po ili 2 dana kasnije posle kupovine tovne farme smo prešli pokrenuli smo i proizvodnju. Tako da sada imamo taj zaokruženi, obrađujemo takođe i zemlju, proizvodimo prasiće, tovimo ih i nedavno smo otvorili preradu mesa, ali to ćemo usput pa ćemo pokazati to. A koja vam je genetika na farmi, Stefane? Na farmi je kompletno danska genetika, to smo pre još 6 godina uvezli iz Danske, tako da smo nastavili tim putem. Sarađujemo sa njima i dan danas, imamo njihovu podršku. Prasići su se dobro, u stvari super su se pokazali, krmače i nerastovi i prasići, tako da smo stvarno zadovoljni što se tiče danske genetike. A koji je njihov način hranjenja? Kako funkcioniše ova hranilica ovdje? Pa ona funkcioniše preko silosa koji je ispred, mislim da ćete imati prilike da vidite u početnim kadrovima silosi koji su pored kamiona. To je glavna baza gde se hrana skladišti i preko ovih cevi gore ona je razvezana po celoj farmi i koja ide dalje u subovate ove. I prasići, kao što vidite, oni ovdje se igraju i oni pomeraju, ne znam kako da nazovem ovo dole, šolju ovo ili šta već i hrana automatski ispada. Tako da preko tog sistema se oni hrane. Znači cijela farma
Cela farma je povezana tim cevima na silos. Tako je. Imaju prasiće, možda ste videli, preko 25 kila ovde, ali pošto idu na naš to ne prodajemo ih, mislim, dalje, tako da mogu da prođu i do 30 kila nije ni bitno. Znači ova tura je spakovana i ovaj kamion sad ide dalje. Tako je, inače kad prodajemo prasad, to je do 25 kila norma neka, tako samo i prodajemo. Aha, dezinfekcija. Da, obavezna je dezinfekcija prilikom ulaska u svaku prostoriju, jer virusi, bakterije, kao i kod nas ljudi, ovde je još više zastupljeno jer je velika količina i veliki broj životinja, tako da moramo kad prelazimo iz jedne u drugu prostoriju non stop da se dezinfikujemo i dezinfekcija udaramo na značaju da se ne bi širile virusi, bakterije. Koji je sad ovo deo farme? Šta ovde imamo? Odavde sve kreće i odavde sve počinje, tako da ovde prasići borave sa svojim majkama otprilike od 23-24 dana, dok ne dođu do te neke kilaže od 7 kg po prasetu i onda ih dalje razdvajamo i prebacujemo ih u objekat u kome čekaju za dalje to, da dođu do 25 kg težine. Kad dođu do 25 kg težine, onda ih prebacujemo na tovnu farmu. Konkretno ova krmača je oprašena 22.11. i 25 komada je oprasila prasica. 17 živih, 4 avižarnih. Koliko kila imaju ove krmače ovdje velike? Pa sigurno preko 300 kg, od 300-350 kg. Kakav je ovaj ovdje? Ovi su malo tamniji. Da, pa to zavisi od sorte i od nerasta, koji je nerast davao seme, tako da to su, rekao bi da su to roka. Viš protence malo, kako je. Koliko on ima? Nedelju dana? Pa da, tako. Sad ću da ti kažem, 25.11. isto je došla nova i pokvareni svet. Ova se izgleda nije još uprasila. Viš ti šta je ovo, brako moj? Idemo sad da vam pokažemo nerastove naše kako izgledaju. Ovde nam se nalaze naši nerastovi, ili narodno rečeno veprovi. Oni su svi težine, pa verujem preko 400 kg, pogledajte ovo koliko. Sad ću da uzmem, da čisto pokažem da se ne plašim. Gde si? Hvala ti kolika je to životinja. To ima sigurno... 400 kila, a? Pa da. Tako da... Ono ti je Durok. Što si me pitao malo pre kako oni Brown prasić. Oni od njega nastali. Aha, oni od njega. Da, i on je po naravi najizuznutiji, tako da sa njim nema zezanja. Tu nema preskakanja unutra, a? Mislim, mogu za kontent, ali mi ne treba to. Tako da on je najizuznutiji. Oni imaju, ako si nekad video ove kanadske ili ti američke duroke, oni što su još širi od njega duplo, bukvalno, i ovaj viš koliki je. Viš kako se mazi, češi se, vidi. Znaš kako se zove ovaj durok? Ovo ti je Durok Živorad. On je poznat po mojim klipovima na mom YouTube-u. Živorad? Da, njega znaju svi, ovo je Durok Živorad. Vidiš kako Živorad je maza dok ne uđeš u boks. Idemo dalje. Unutra je prevelika buka pa ne možemo da snimamo. Ovo je objekat gde krmače čekaju na osemenjavanje. I ovde pronalazimo koja krmača treba da se osemeni i vodamo nerastove okolo da bi videli kad krmača pokaže neki znak. Inače, prevelika je buka jer bukvalno su isprogramirane kad trebaju da se hrane. Za 10 minuta treba da se pusti hrana pa prave buku kao da nisu jele 5 dana. U ovom ovde objektu se nalaze krmače koje čekaju na prebačaju u prasilištu. Tako da isto imaju dosta mesta, komotno im je unutra. Malo pre me Luka pitao, kaže koliko je vama potrebno peleta da se ugreje ova farma. Ja mu kažem, pa nije previše potrebno zato što svinja ili ti krmača proizvode sami po sebi toplotu mnogo veću od čoveka, tipa poput jedne sijalice, tako da kada imate 1000-2000 sijalica u jednoj prostoriji, samo po sebi temperatura ide gore, tako da nije potrebno mnogo
mnogo grejati objekte. Upravo ste videli našu proizvodnju prasića, sada idemo na tovnu farmu, a nakon tovne farme idemo u našu proizvodnju mesnih proizvoda ili ti preradu mesa. I sada smo došli na našu tovnu farmu gde ćete imati prilike da vidite naša tovilišta koja su kapaciteta oko 5000 tovljenika u turnusu. Uvodim vas sad u jedan objekat da vidite kako smo ga napravili i u kakvim uslovima mi držimo svinje. Malo pre smo bili na proizvodnoj farmi gde smo vam pokazali proizvodnju prasića i sa kamionom koji smo prevozili prasiće dovezli smo ih na ovu ovde farmu, što znači da ovde prasići budu otprilike oko 90 do 95 dana i idu dalje u klanicu i u preradu. Ovo nam je objekat kapaciteta 900 komada svinja. Ovi ovde su sad otprilike na 80 do 90 kg, znači za nekih 20 dana oni su spremni za dalju isporuku. Nakon toga ulazimo u objekte, peremo kompletne objekte, radimo kompletnu dezinfekciju i nakon nekog vremena useljavamo novu turu malih prasića. Znači, video sam da ti pored ovog objekta imaš još 5 ovakvih objekata. Tako je, ovo je 6. objekat, ili ti obrnuto, ovo mi zovemo 0, zato što je ispred farme, a u farmi imamo još 5 ovakvih objekata. Imamo 2-3 objekta koja su starija, koja nisu renovirana. Ovo su renovirani objekti, ali oni približno donose slične rezultate. Ovi novi donose normalno malo bolje rezultate zbog, ne znam da li osjećaš da je dosta svežije u ovim objektima, zato što je dobra ventilacija. Imamo krovne inlete, imamo 12 komada krovnih inleta, imamo ventilaciju koja ulazi sa bočne strane zidova na ove male prozore, vazduh ulazi unutra, ventilatori vuku i tako cirkuliše vazduh. Imamo sistem za orošavanje, to ti je ona mala cev gore iznad prozora koja radi na principu, da ti uprosto kažem, kao u kafićima po beogradskim baštama, ona vodena para. Aha. I tako u letnjem periodu raslađujemo svinje i ispostavilo se kao jako dobra stvar jer može da skine temperaturu i do 10 stepeni, tako da kada je napolju 40 plus stepeni, svinje same po sebi greju, tako da unutra bi bilo 50, zadrži ga na 37, 38, što je i dalje jaka temperatura, ali nemamo, hvala Bogu, još toliko tih toplih, vrelih dana, to jest tako da izdržavamo. Stefan, imam jedno pitanje. Reci mi, sa kojim sve poteškoćama se susreće jedan proizvođač mesa u Srbiji? Pa sad znaš i sam da vlada ova afrička kuga svinja. To je do sad za nas najopasnija poteškoća od koje se svi bojimo i plašimo, ali preduzimamo sve što možemo, što je u našim rukama. Kao što sam ranije u snimku napomenuo, radimo konstantne dezinfekcije, preslačimo se kada prelazimo iz jednog u drugi objekat, dezinfikujemo čizme, ima sad tu mnogo tih nekih stvari da ne davim, ali dezinfekcija i čistoća moraju da budu na nivou kako bi uspeli da smanjimo rizik od te opake bolesti. Doduše, ona može i vazduhom da se prenese, tako da u nezgodnoj smo poziciji, to jest, ali trudimo se kako možemo i znamo da to umanjimo na što manji rizik da bude. A ovde imamo, znači, isti sistem koji je povezan na silose. Jeste, da, tiče hranjenja. Tako je, isti sistem imamo, koji silo se nalazi ispred objekta, on raznosi hranu po svim boksovima, kubomati su, ja mislim, oko 35 do 40 kila hrane i imaju program hranjenja na svako 2 sata, tako da je u tovu je hrana neophodna da bude u svakom trenutku dostupna svinjama i one non stop samo to i rade, mislim, jedu, spavaju, leže, vrše nuždu i to je to. To bi bilo to što se tiče tovne farme, nema tu nešto preterano da se pokazuje i vidi, većinom verovatno svi znate. Sada idemo u našu proizvodnju mesa ili ti preradu mesa. Posle obilaska naših farmi, dobrodošli u našu preradu mesa. Predstavit vam od samog ulaza u preradu, ovde mi dolaze polutke, ova komora mi je ovde za ekspediciju proizvoda, to nije sad toliko ni bitno da se pokazuje. Sa desne strane moje, to nam je komora za duboko smrzavanje. Ulazimo u pandleraj, desna je komora za svinje. Ovde nam je mala jedna vaga za kolica koja nam poboljšava, koja nam u stvari
pomaže u radu da možemo da vodimo detaljne informacije oko količina. Ovo ovde je kockalica za čvarke, tu ubacujemo čvrsto masno tkivo, mašina secka kockice i tako posle pravimo čvarke. U ovoj prostoriji ćemo da topimo čvarke, ne topimo ih i dalje jer čekam neki priključak, tako da imamo 3 kazana kapaciteta od 500 litara, tako da će biti i čvaraka i masti vrlo brzo. U ovoj prostoriji radimo mesariju, ovde dođu majstori kada stignu polutke, pandluju svinje, raskomadavaju. Ovde su nam tambleri za ovi podni. Tu usoljavamo robu, one nam pomažu da bi što bolje usolili robu, nekad se vrte po 1 dan, po 2 dana, zavisnosti koju robu, koje proizvode pravimo. Ulazimo u hodnik, s desne strane nam je solara, posle tamblera, znači meso ide u solaru gde odležava, u zavisnosti opet koji proizvod radimo, koliko dana je potrebno da odleži proizvod. Koristimo običnu so, ne koristimo nitratnu so. Sada ulazimo u preradu i ovo je srce proizvodnje. S desne strane nam je mašina za mlevenje mesa, pored nje je kuter, pored kutera je punilica. Ovde smo napravili masu za kraljsku kobasicu. To ćemo posle da punimo, da vam pokažemo. Ovde je vamo klipserica. To nam služi za salame, za tako neke proizvode, za klipse. Ovo nam je ledomat. Desno nam je soba za začine. Aha, ovde su znači svi recepti. Možemo provjerimo malo. Tu nema ulaza. Dobro, i pakeraj znači. Pakera je pravo, ovde je komora gotovih proizvoda. Ovo je najzanimljiviji deo, bar za mene, ne znam za vas. Ovde radimo na bukovu piljevinu i na bukova drva. Unutra je slanina. Ova slanina je sve od naših svinja sa naše farme. Dimimo je na bukovu piljevinu i na bukova drva. Trudimo se da stvarno kvalitetno odradimo što se tiče svih proizvoda, tako i slanine. I najzanimljiviji deo, to je još jedan od zanimljivijih delova. Dolazi upravo sada. Ovo je komora gotovih proizvoda. Tu imamo neki deo ovih proizvoda što smo uradili, što čekaju dalje na prodaju i naručeni proizvodi. Ovo nam je slanina. Što bi rekli Adidas slanina. Ovo nam je barena slanina. Ovo nam je pizza šunka koja ide za mnogobrojne restorane. Ona inače izgleda ovako u kalupu. Ovo je polovina. Pogledajte presek, stvarno je kvalitetno. Imamo roštiljske kobasice, blage i ljute. Ovo su ovde neki otpaci za nas, što se kaže, u radnike, što u kuhinji jedemo. Ovo je naš kulen. Kulen na zanatski način. Ovo nam je barena pečenica. Ovo su nam ovde butkice za pasulj i za kuvanje. Ovde je još ove kobasice. Jesu to iste kao i one? Roštiljske, da, ovo je možda blaga, a tamo je ljuta, tako je. Ovo je ovde kolenica. To zimi najviše ide. Ovo ovde su nam preljute kobasice. Snimi ovog gospodina, ovaj gospodin... Dobar dan, dobar dan. Ovaj gospodin je kriv za ove kobasice. On je pravi sremac i rekao je da napravimo... On je u stvari začinio kobasice koje može da jede samo on. Tako da... Ovo ovde nam je stišljena šunka. Pokazat ću vam posle presek na tanjiru. Imamo pileću salamu. Imamo alpsku kobasicu, ona je u crnom crevu. Radimo i domaće viršle. Ovo su nam u prirodnom crevu roštiljske kobasice, u ovčijem crevu. Ovo nam je kranjska kobasica, na naš način, stvarno kvalitetan proizvod, to ćeš da probaš kasnije, nju smo napravili svežu. Ovo je narodna kobasica. Ovo su nam domaće suve sremske kobasice.
I dalje imamo narodnu. Ovo je pečenica u slajsu. Još jedna vrsta pečenice u slajsu. Ovo nam je gronik. Stvarno imamo raznovrstan asortiman proizvoda. Ovo je neka narodna poseban način. Ovako izgleda slično. Imate stvarno veliku ponudu kobasica. Pa da, imamo veliku ponudu, trudimo se da ispoštujemo sve. Evo je neka mala slaninica, to je bilo od nekih malih svinja. Imamo tu prednost što imamo naše farme, tako da uvek nam je roba sveža, a ovaj proizvod sam čekao, verovali ljudi ili ne, 2 godine. 2 godine mi se sušio i to sam pripremio, nije na prodaju, tako da nemoj ni da mi pišete, već mi pišete, okačio sam na Instagram. Ovo je za mene, za kuću, za slavu, ali čisto da se pohvalim. A čekaj, kada bi bio za prodaju? Koja bi to bila cena? Kad bi bio za Pa to prodaju? ne može iskreno da se naplati. Kako da naplatiš nešto što si čekao 2 godine? Koju god cenu da daš neku veliku, svi će da kažu wow, dereš, ima ovde jeftinije, tako da iz tog razloga i ne prodajem jer za mene to nema cenu. To ne bi niko platio 50-60 eura, to bi rekli svi da je preskupo, tako da nije na prodaju. Ovo je ono što svaki čovek u Srbiji želi da vidi, bar moje mišljenje. Imamo vrata, imamo pečenicu, imamo slaninu. Vidite vi ove table kako je to lepo nadimljeno. Koliko dimova u proseku radite? Pa radimo otprilike, u stvari 2 dana se lože pušnice po ceo dan. Šta imamo još od proizvoda? Šta je ovo iza? Tu iza je pečenica, imamo za kuvanje špic rebra, Aha. slaninu. To su u stvari oni proizvodi koji smo malo pregledali tamo u Pakeraju. Tako je, to su ti proizvodi koji smo gledali u Pakeraju. Trudimo se stvarno da ih odradimo na najbolji mogući način. Što ne kažem da je najbolji način, ali svakako se trudimo da ih odradimo kako treba. Jel imaš ti neki omiljeni proizvod, Stefane, ili? Pa omiljeni proizvod slanina, ja mislim koji 90% svakog Srbina, Adidas slanina. Tako da to je moj neki omiljeni proizvod i kulen, jako volim kulen. Kulen volim jako, njega jedem bukvalno i za doručak i za večeru. Ovde je jedini problem u proizvodnji što je višak kilograma neminovan. Ti na svakodnevnom nivou proizvodimo neke proizvode, sve moraš da probaš, da poneseš, da pokažeš, da ovo, da ono i non stop jedem. Skroz te razumem, u sličnoj smo branši. 10 kilograma za 2 meseca, nadam se da ću tu stati. Malo smo preskočili redosled putanje prerade, ali mislim da nismo ništa preskočili od komora i od procedure. Ovdje imamo 2 kolica koje smo izvadili iz komore, ovo su na komore za zrenje ovdje. Imamo 3 komada. Ovdje se nalaze naši proizvodi, sremska kobasica. Koliko oni moraju da stoje u ovakvoj komori jednoj? Pa u komori za zrenje kulen minimalno treba da stoji mesec dana, to je neko minimalno vreme, mada to opet zavisi, iskreno pričam, od potrošača, jer neki potrošači zahtevaju siroviji kulen zbog prženja ili zbog ne znam čega, neko zahteva da bude skroz suv, onda preko mesec i po dana držimo u komori, kobasice za nekih otprilike 10-ak dana budu gotove, tako da to je nešto okvirno što mogu da kažem. Ovde na vakumirci vakumiramo proizvode koji se spremaju za dalju prodaju. Ovde na vagama merimo u zavisnosti od potrošača koje su količine poručili. Ovde nam je slajserica ili mašina za slajsovanje. Možemo da biramo koju ćemo debljinu, koliko milimetara tanko, koliko debelo. Možemo da biramo program kako će da se slaže mašina, da li ćemo jedno na drugo, jedno pored drugo. Zaista je dobra mašina i dosta posla uradimo uz pomoć nje. Trenutno pakujemo sremsku kobasicu, imamo dosta poručenih paketa, pa stavljamo u pripremu. Znači sad ćemo da napunimo 50 kila. Krajinske kobasice jeste. Uz pomoć lifta podižemo masu do punilice. Sada ćemo napuniti uz pomoć automatske punilice krajinske kobasice da Luka proba, da ne bude da je džabe dolazi.
Znači, 5 kila kobasica je napunila za, koliko je bilo, 10 sekundi, 15 stvari. I sad idemo na najzanimljiviji deo gdje ćemo da probamo sve naše suhomesnate proizvode i ove kobasice koje smo sveže napravili da ih ispečemo. Ajmo! Šta to bacamo na roštilj sad, Stefan? Šta imamo? Bacamo kranjsku kobasicu i domaću roštiljsku u ovčijem crevu. Da se odmah ogradim, nisam neki roštilj majstor, ali potrudit ću se da ugostim Luleta što najbolje bude mogao. Evo, lepo miriše, nema šta. Stigli smo do najslađeg dela, ha? Degustacija. Tako je, brate. Nadam se da će ti se svideti svi proizvodi. Nisam doručkova. Stefane, pored tih kobasica koje smo ovdje ispekli, Dobro. znači tu su nam i proizvodi koje smo danas snimili. Tako je, ovo nam je kulen, ovo nam je slaninica, ovo nam je pečenica, ovo nam je vrat, ovo nam je sremska kobasica, imamo blagu i ljutu. Ovdje smo ispekli domaću kobasicu u ovčijem crevu, ispekli smo kranjsku kobasicu, malo salate, što se kaže sirotinski, ali pošteno. Prijatno, Luka, red je da se poslužimo posle napornog dana i snimanja, tako da izvolite. Hvala puno, također. Danas ste imali prilike da vidite jednu celokupno zaokruženu priču od njive do trpeze. Nadam se da ste uživali u ovom prilogu i posjetite me na mom Instagram profilu Stefan Farmer gdje možete vidjeti više informacija oko poručivanja ovih proizvoda. Sve najbolje vam želim, veliki pozdrav.